Ljude koji nas sad gledaju i prate, naravno, Radio TV Pink i Radio Amneziju. Sa nama je trebao i dolazi, naravno, Voki. Voki, izvoli, sedi. Dobar dan. Hoćeš nešto Gospodine. Da popiješ, brate, da pojedeš? Može, brate, dupli viski, sok i kafa, može, brate. Evo, sad ćemo, naravno, znači, kod Agi ćemo, naravno, Agi, donosi to sve. Kako je, Voki, šta ima? Evo, dobar dan vama, dobar dan gledaocima, slušaocima. Dobro je, brate. Uživaš u hotelu sa svojom izabranicom. Jest, sa mojom drugaricom. Drugaricom, aha. Znači, ništa više od toga. Ništa više, brate, vidi. Dobro, sad ću da počitam ono što ja onako... Ajde. Pucaj! A? Pucaj, brate. Kaže, čitaš sa usta, dobijaš tako uputstva. Miće i Žana, dobije si naredbu člana iz tog klana. Ti si na čelu stola, napraviš od tebe vola, napalo te pola stola. Kažu, rekli su ti šta da kažeš, Filip, a Izola. Da li je to istina? Nije istina, brate. Od istine do laži. Nije istina. Znači, nije, svi misle, znači, da je Filip uticao znači, ne čitaš usana. Na podelu budžeta, na... Kaži mi sad samo, ako Filip sad sluša, da li ti veruje ovo što zvuči? Ko? Filip, car. Filip, ako sluša, može da dođe i da potvrdi. Znači, doći i on kasnije, doći i on kasnije. On nije meni rekao, znači, ništa, ni za podelu, ni za... Ja sam delio budžete onako kako sam ja hteo. Otkud ti palo na pamet, baš njih dvoje da staviš, to me zanima. Pa, šta znam, znači... A ishvalio si Miću na dodeli, sve si lepo rekao čovjeku. Naravno, znači, ja sam Mićom imam jako korektan odnos, znači, i... Ja Miću poštujem, ali... S obzirom da nikad nije bio, znači, mislim nikad, ne znam da li je bio on nekad vođa. Potrčko. Potrčko. I dobio si ideju da stavim njega. Da stavim njega. Okej, znači, tako je. Znači, ništa lično, znači, ništa protiv. Znači, ako se kaže, ko priznaje, pola mu se pravi, a bolje je da nikad ne priznaš delo. Da, brate, vidim. Na sudu je bolje, verujem. Ma ne samo delo, bolje ne priznati nikad ništa. Nikad ništa, ne treba priznati. Eto, slažem se s vama. Pogotovo u zadruzi, u zadruzi ne treba ništa priznavati. Ništa. U zadruzi vidi, ovo je jednostavno takav prostor, šta znam, razumeš, znači svi smo, nemamo dodir sa spoljnim svetom, znači ovde smo, znači nas, koliko je ostalo, 40, znači živimo ovde, svi smo tu, malo je sad krenula i tenzija i sve, jer, da kažem, ušli smo u finalnu, onu završnicu. Da, i svaka ti čast, čestite svi zadrugarima, kažem opet, svi koji su ostali, na neki način su pobednici, brate, i svaka čast, izdržali ste mnoge bitke. Pa to jest, to je. Tako da imate još par meseci, to je ovaj... Pa jednostavno dva meseca aktivna. Posle ono, znaš da je zadnji mjesec kraj. Pa dobro, bit će tu i udarnik, posle, bit će tu sa strane, bit će tu svega i svačega. Pa bit će, da. Tek nailazi tsunami, tako da vidjet ćemo. Daj, bit će tsunami. Bit će, Boga mi, brate, debelo. Tako da, pa kako se osjećaš kao vođa? Pa ovo je meni drugi put da budem vođa, nisam stvarno očekivao. Greju ovdje u hotelu, sve krevet i ono, full. Da. Zajedno spavate u krevet? Zajedno, da, zajedno spavate. Dobro, različite posteljine, ali to ćemo možda... Naravno. Možda će doći do nekog zajedno. Uj, to bilo lepo. Šta bi ja predložio produkciji, da malo utišaju, da zahladnim, pa možda ćete... A možda malo... Približite se malo. Zgrijete. Pa ne, vidi, ja mogu i da spavam sa Majom, znači, jer stvarno nemam taj odnos, znači, sa njom imam baš drugarski odnos. A mnogi su ovdje bili drugari. Pa dobro, vidi, nikad se ne zna, razumeš? Nikad se ne zna, ima još koliko, još 5 dana, razumeš? 5 dana, dugih 5 dana. Da, dugih 5 dana, a ima još 3 mjeseca. Dobro, u svakom slučaju bilo bi lepo sad. Do kraja zadruge. Šta sam teo da kažem, meni je ovo sad drugi put, znači drugo vodstvo. Nisam očekivao od Bore, stvarno, znači nisam ja ni tražio, niti... smo pričali na tu temu, jednostavno, ja prvi nisam očekivao da Bora izađe. Pa pazi, možda i njemu neko isto na playback pričao. To pričaju sad, znači, da je Filip kao tu urgirao da ja... Znači, Filip je opet pričao na playback. Dobri ste mi ti čitači. Znači, poteglo se pitanje oko drugarstva. I Bora i ti ste, vidi...
Svaka čast, brate. Dobro, jeste se, vi ste se družili. Mogu mi se zapušiš u Uriji, brate, da radiš, da čitaš tako se usana negdje. Da, to, brate. Znaš, ono, pjeve mi moje. Dobioš platice, volite ovo. Beneficirani radni staž. Ovako livada bude, odmah. Bude livada, znači. Kaži mi, da li misliš da je tvoja podela budžeta bila realna i kako to se gledaš? S obzirom da je smanjen, znači, budžet bio, ja sam podelio onako, što se kaže, možda sam se ogrešio od neke ljude, ali šta da radim, znači jednostavno kad je bilo ograničeno, mnogo je bilo, znači, malih budžeta, malo je bilo, znači, velikih dobro, i srednjih. Dobro, bili ste kažnjeni koliko znači. Da, bili smo kažnjeni. Pa, brate. Bili smo kažnjeni, ovaj, ja sam, mnogo ja sam velik. Mnogo ste se opustili, znaš, ima tu recijenost. Uf. To spavanje po krevetima, to nikad nije bilo. Brate, nikad. Ovako, ova sezona je... Stvarno vam gledaju kroz prste, ali vi ste se opustili mnogo, pa verovatno ljudi kažu, pa čekaj me. Znaš ti u prvoj sezoni, evo izvinite. Niko ne smije da sedi za onim bre, ugaonim garniturama, brate, reču ja, ko? Da ti kažem u stvar, ja sam i dobio dozvolu da mogu da sjedim na tome zbog visine. Okej, okay, ja kad ti dobiješ dozvolu, ali... Ja sjedim za stolom jer me sramota prava da ti kažem kad ali sjedne 10... Ali neki umišljeni igrači stalno sede za garniturom. Pa znaš kaj bi ja sedao, brad, ti sad sediš na garnituri, ja jako papak sedim i znaš kaj bi pa, sedao. Dobro, to jeste, znači... Pa kad je, brate, svima, ajmo onda svi na garniture pa da poležem. Ja prvi sedim za stolom, jedino baš, znači, kad me zavoli kičma, znači, ja pitam voditelja da li mogu, znači, da sedim... To je sve u redu, opravdano, naravno. U suštini sedim za stolom, nije nikakav problem. Janjuš, znači svi u suštini sedimo, bili smo sad kažnjeni, to samo da se nadovežem. Ogrešio sam se tu od neke ljude, ali ja sam, znači, velike budžete podelio, znači, što se kaže, ono, svojim najbližima. Eto. Sa kim si najbolji? Jest, s kim sam najbolji, znači tu je bio Janjuš, Filip, Zola. Znači išao si na neki način i linijom manjeg otpora? Pa nisam išao linijom manjeg otpora, ja sam išao, znači, jednostavno onako kako sam ja želeo, znači, kao i Janjoš kad je bio vođa, Janjoš je meni dao veliki budžet. Dobro, znači, realno je da daš ljudima sa kojima si dobro. Naravno, to zato je okay. Što jednostavno, šta znam, znači, glupo je sad da ja dam, ne znam, nekom... s kim ne popijem bukvalno, znači, ni kafu, znači, u prolazu, čao, znači, ja da ne dam, znači, njemu i Janjušu da ne dam Filipu s kojim provodim vreme, znači, bukvalno s Filipom provodim vreme, znači, bukvalno sa njim, ajde, Zola je sad opet ovamo na Rajskom ostrvu, ali i kad je tu, i on je isto sa nama, i sad kad je na Rajskom ostrovu, opet smo, znači, zajedno. Dobro, ti Zola i Filip Car nekako trio, fantastiko. Nekako da, nas trojica, da, nas trojica smo stalno. Tri musketara. Tri musketara. Nas trojica smo zajedno. Rekao si da ti se ne sviđaju Miljanove te šale i pošalice. Kako se onda ne ljutiš na Zolu i na Filipa Cara kad to isto rade? Al dobro, to mi radimo, znači, jedan drugom, znači, evo, sinoć smo Zolu, znači, nešto kako se zove, šalili se sa njim. Ja se ne ljutim, znači, na njih, jer ja znam, znači, da prihvatim šalu kao što znam i da se šalim, znači, i na tuđi i na svoj račun. Tako a da. Šta, Miljan je pretero ili Miljan nije... A dobro, Miljan, znači, Miljan je jednostavno dođeti u ovom, znači, zatvorenom prostoru, znači, nekad ti stvarno, znači, nije dobro, razumeš, znači, i onda Miljan nastavi, znači, krene i ja čutim i ja kažem... Znači, na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. Da. Ali eto ga, Miljan. Ima Miljan da te prvi Zola će da te drži. Ima Miljan da te kara više i od Zole i od Sara. Tebi će, dečko, u životu da svane kad se vratiš kod gospođe Ivane. Znam da ti je baš tenzija, jedino što ti je zagarantovao Kevina penzija. Znamo da će proći. Bravo, Miljane. Ja. Ne, Miljan je jako zanimljiv, znači, zna da baca, znači, te fore, ovo, ono, ali nekad stvarno zna pretera, i da pretera. Znači, okay, da. Znači, neka zna i da pretera, stvarno zna da pretera i onda sam mu ja to rekao, znači, nema šta, ja svakom kažem u lice šta imam, ne, ja ne pričam iza leđa i po ćoškovima. Evo, i Zoricu si, recimo, isto nahvalio, brate, ja sam mislio da će tu bar da pukne srednji budžet. Da.
Međutim, pa Zorica, ja nemamo tu relaciju loma. Uopšte, znači što se tiče tih budžeta i toga, znači mi nemamo uopšte tu relaciju. Ona je bila vođa, ne znam, 6 puta, znači 7, 8, ne znam ja koliko je bila vođa, ona je meni davala mali budžet. Znači ja nikada nisam rekao jednu reč, znači Zoki što se tiče budžeta. Znači jednom mi je dala srednji ili veliki, ne znam ja, ovaj, srednji mi je jednom dala. Mi nemamo uopšte tu relaciju, znači jer meni kad nešto treba, znači ona će mi dati, njoj kad nešto treba, znači ja sam tu. Tako da mi nemamo uopšte tu relaciju, znači što se tiče novca, ovo su jako male, znači... Sada reci Boki, nemoj se šliktat, gospođi Zoki. I ovo je bio Miljan, da li gledam ti. Priča neće da prođe, zamerili ti se još od prošlog vođe. Pričali. Ne znam odakle priča. To zidove, brate. Ovaj, tako da mi nemamo uopšte tu relaciju što se tiče novca, znači jednostavno... Pa dobro, svi kažu ne, nije mi bitan novac, u stvari kad mu daš onda vidi šta, kako pravo... Pa vidi, Osmane, ja sam naučio da živim sa malim budžetima. Znaš šta, znači... mogu ja tebe sada nahvalim koliko hoćeš i onda da ti da bacim... slabu kintu, a to ovdje znači... Pa to se vidi, to je meni redovno, razumeš, znači, to je meni redovno. Ja sam navikao da živim sa malim budžetom, ali opet, tu je, znači, Filip koji stvarno, razumeš, znači, ovaj, što se toga tiče, znači, uvek i pomogne, i Janjuš, i Filip, znači, i Zola, znači, uvek, znači, pomognu. Ja stalno imam male budžete, ne kockam, ovaj... Da bi dobio, razumeš, znači, na ruletu, ovo ono, ovaj, Filip kad igra, razumeš, znači on dobije uvek, razumeš, znači meni gurne soma, razumeš, znači ili mi doda, razumeš, za cigare, za pa dobro, hranu, okay. Tako da to je... Toga. To... Ne priča sad o Filipu, Filip i Zola su ti na prvo mesto, to se podrazumeva. Pa ja kažem opet, znači... kontradiktornost je kad nekog toliko nakvališ, a daš mu mali budžet, to je meni bar... Znam, brate, neko... ali vidi, ja jednostavno ne gledam to tako. Ja lično ne gledam, konkretno sa Zoricom, znači nemam uopšte, znači, ovaj, što se tiče toga... Vi se niste ni svađali ili ste par puta možda dolazili u sukobe? Ko? Ti Zorica, ili ne, se uopšte niste svađali? Nikad. Znači, okej, okay, ste... Nikad, ne, ja imam poštovanje, znači, stvarno imam poštovanje, znači, i prema Zorici, i prema Mići, uopšte, znači, prema svima imam poštovanje. Prvenstveno imam kućno vaspitanje, onda imam neke kodekse, znači, sa ulice, tako da ja... Znači, niti se svađam, pogotovo ne sa starijima, znači, neka je stariji od mene, znači, i pola godine, i neka je i mlađi od mene 3 godine, ja gledam, razumeš, znači, da izbjegnem, razumeš. Pošto kažeš da imaš poštovanje, meni si rekao, znaš što je duže od Zoki, meni si rekao tačno, sa Zokom si ušao u priču, posvađali ste se, počeli ste jednom drugom da pretite. I onda ne, to nije istina. Evo, dječko, evo, ja garantujem da je jedan momak u kuću koji ne laže, zove se Marko Stefanović, on mi lično rekao. Da ste došli, ti znaš, ja znam, imali ste tenziju i onda ste to zataškali. Reci lijepo kako je bilo. A o čemu pa ti njoj, ja znam čoveka, no, reci kako je bilo. Ko radilo se, brate, o čoveku čije ime neću da pominjem, brate, razumeš? A što ste pretili jedan drugom? Ne, ja nisam pretio, niti pa, ona meni Stefanović pretila, ne nego je ona, pa evo, ne, znači, brate... Znači... Pričaj, ali vidi, ja ne znam šta je problem. Evo, ja sam, brate, pogrešio prema ovom čoveku. Rekao te, bre, moj, izvini. Ljubite, brate, dečko, prihvati izvinjenje, svaka čast. Znači, budite iskreni, ja ne znam čemu laganje, ljudi. Ali Zorica, ja se nismo uopšte posvađali, Boki, brate. Jeste, tebra, pa vidjelo se nego tu. Nego smo pričali, brate, nije pričao, za ko znam, treće ja, znam, lice, ja imam, brate. Ne, ja sam njoj objašnjavao, dakle, znam tog gospodina. Razumeš? Nije, Stefanović, isto je mlad momak, kad dečko je na ulici provalio. Ovo je pitanje, Boki. Znaš, reci kako je bilo, jebote, znaš, nema veze. Rekao si, sa Žanom si se šalio u vezi krokodila. Da. Da li se šalio sa Anom i sa Zoricom, da si toliko dobar s Acom? Nisam se šalio. Nisi. Mislim, dobar je, razumeš, kum moj, ja sam sa njim, razumeš, znači, znam da, čoveka, razumeš, znači... Da, ti si rekao znači, da si dobar sa znam, njim. Dobar, razumeš, znači, dobar. I on je baš dobar, rekao da želite da tobom, upozna. Znam čoveka, priznosko. Znači, znam čoveka, razumeš, znači, znam, razumeš čoveka, tako da ja jednostavno, razumeš, znači... Dobar sam i sa tobom, ne družimo se, nismo drugari, razumeš, znači da smo mi svaki dan sad zajedno, kao što sam ja sad sa mojim drugovima, razumeš, znači bukvalno, znači kako ustanem, popijem kući kafu
izađem, razumeš, znači i sa njima, znači nismo u tom kontekstu, u tom... Znači poznaješ čoveka da, onako... Da, da, i dobri, razumeš, znači nemam problem, ja nemam ni sa kim problem, brate, znači, razumeš? Znači, dobri smo, brate, super, brate, ja poštujem, znači, ja stvarno poštujem, razumeš, znači, i... pokojni otac njegov, znači isto okay, sam ga poznao. Ok, nećemo u tome da, nego te pitam znači, samo da li je to je, istina, je, pošto se... Jeste, brate, znači to je... Jel on bi dečko želeo baš da te upoznao na ko? On, ne mogu ja sad, znaš, Osmane, opet je ovdje, razumeš, znači i televizija i... Znaš, da, naravno. Da pričam neke stvari, razumeš. Ništa, to bi bilo to. Ne mogu da pričam neke stvari. Nećemo ni da pričamo ovdje daleko od toga. To napolju kad iđete pa pričajte. Naravno. U četiri oka, tako da, eto... Naravno. Da. Idemo na no... E, Janjiš ima pitanje za tebe, izvini. Pa evo, ništa ovo, samo čuli smo da ovaj, ko reče, mislim da Ivana ti spomenula da je Ivana se razvela crkveno, kako se osjećaš ti posle toga, jesi razmišljao o tome? Vidi, evo, da ti kažem, znači, Ivana i ja, dve godine, brate, razumeš, znači, ne živimo zajedno, sad će godinu dana, razumeš, znači, kako smo se razišli, znači, sasvim, jesi je preboleo? Pa, brate, jesam, znaš, ono. Jednostavno, ne razmišljam o njoj. Bilo bi ti sve jedno sada da je vidiš, ili tako? Pa, ne znam kako bi mi ne bilo. Znam. Nismo se vidjeli, razumeš, znači, stvarno se nismo vidjeli od avgusta mjeseca se nismo vidjeli, tako da ne znam kako bi mi bilo, iskreno da ti kažem. Znači, verovatno da mi ne bi bilo možda sve jedno, a možda bi mi bilo sve jedno, razumeš? Znači, poslije mnogo, razumeš, pljuvačine, mnogo prljavog veša, razumeš, znači, iznešenog i tako dalje, razumeš, tako da... Ti bi stvarno da je sve lagala ona što je pričala o tebi, da je što je davala izjave te... Slušnje. Lagala, da. Da. Znači, vidi, sad ja ne znam šta je ona, znači, napolju iznosila, ali ono što sam čuo, znači, što su ovdje voditelji, razumeš, znači, rekli što laži sam načuo, razumeš, znači, za te stvari, za to ima, znači, ko će jednostavno, imaju, znači, organi koji dobro, će to... Dobro, pazi, kad prvo ide ljubav, pa onda prestaje, pa možda i ta mržnja je emocija, brate. Pa to je, možda to je jedna nit. Možda i to pljuvanje nit, neka znaš. Emocija, znaš, verovatno jeste. To je jedna nit. Znaš, od ljubavi do mržnje ima tako malo, kako pljuju kažem. Pljuju se ovdje i Jana i Zvezdana, a ja verujem da oni imaju emocije još uvijek jedan prema drugom. Pa dobro, vidi, moguće da je i to. Sad ja opet ne znam, jednostavno na ovo pitanje ne mogu da ti odgovorim. Znači, kako bi mi bilo da je vidim sad? Ja i ona se nismo vidjeli od davno. Jeste u vašem odnosu samo ti griješio ili s tobom griješili? Pa ja. Samo ti? Da. Dobro, pa ako si samo ti misli da ne bi bilo razloga da govoriš da bilo šta laže, mislim, moje neko mišljenje. Ili da tako dobro, nešto... Dobro, to nema veze da... Brate, znaš, ne možeš... Vidi, ona je znala, razumeš, kim živi i za koga se udaje. Nismo mi bili, brate, pet istina dana, brate, znači, zajedno. I ona, nakon svega, razumeš, znači, iznosi, brate, neke gluposti, brate, razumeš, znači, u javnosti. Dobro, nećemo o spoljnom svetu, sad mogu da pričamo, eto, tako se malo zakačimo, mora da se... Pa dobro, ne, nego da objasnim mi čisto da gledalci... Mi smo pričamo o reality ovdje, tako da, eto, gledalci, pozdravljamo Ivana ovim putem. Evo, da, ja pozdravljam isto, evo, treba da... Evo, Bokić će pozdraviti. Naravno, želim ti svu sreću, brate, isto. Znači, vidi, nek slavi, ja ću slaviti kad budem izašao, razumeš, znači, kad budem izašao, onda ću slaviti. Možda će se pozvati negdje na večeru, brate, ko zna. Na oproštajnu večeru. Na oproštajnu večeru, pa kako kaže u pesmi, oproštajna večera. Ništa, zovem Filipa Cara da dođe kao naš gost emisije Radio Amnezija. U međuvremenu ide pesma, pa se vidimo ljudi, 30 minuta. Ubrzo, da.